pitanju su aktivnosti CERT-ova. To je tema o kojoj stalno govorimo, ali o kojoj se nikada ne može dovoljno reći. Mediji nas svakodnevno podsjećaju na ozbiljnost cyber napada, na perfidne metode cyber kriminalaca koji bez griže savesti napadaju i institucije i organizacije koje nam pružaju medicinske usluge. Zato je važno podsjećati na ulogu koju CERT-ovi imaju u odbrani od cyber kriminalaca i o njihovim aktivnostima upravo ćemo govoriti u narednom, u jednoj poslednjem bloku naše današnje konferencije. Ovaj blok moderiraće Vladimir Radunović, direktor programa Cyber bezbednosti i e-diplomatije u Diplo fondaciji. Vladimire, prepuštam palicu tebi i gostima koje ćeš ti vrlo brzo predstaviti. U međuvremenu dok se Vladimir ne pojavi, reći ću vam samo još jednom da svoja pitanja možete proslediti, to jest poslati na mail pitanja@rnids.rs, odnosno preko komentara u Facebooku ako nas na taj način pratite. Konferencija se istovremeno streamuje i na YouTube, gde se takođe sve vreme može videti i adresa za slanje e-mailova. Dakle, to su neka tehnička uputstva pred početak ove naše poslednje sesije, konferencije koju smo počeli, podsjećam, još u 11 sati i tokom koje smo čuli i jednog od tvoraca interneta, gospodina Vinta Cerfa, koji nam se obratio putem video linka. Čuli smo i pomoćnika ministra u Ministarstvu trgovine, turizma i telekomunikacije, gospodina Savu Savića, zatim direktora RATEL-a Dragana Pejovića i tako dalje i tako dalje. Te sada nadam se da možemo da krenemo i sa našim poslednjim blokom za danas, koji je posvećen aktivnostima CERT-ova i sprečavanju cyber napada. Malo ćemo još morati da sačekamo da nam se pridruži Vladimir Radunović, koji će moderirati ovaj naš poslednji blok posvećen, kao što rekoh, temi bezbednosti i odbrani od cyber kriminalaca i njihovih napada. Inače, mogu ja da najavim i sagovornike koji će govoriti u ovom bloku. To će biti Milorad Stojanović iz Kancelarije za informacijne tehnologije e-upravu, Jovan Milosavljević iz RATEL-a, Milan Sekulovski iz DCAF-a, Žarko Kecić iz RNIC-a, Viktor Varga iz Unicom Telekoma i Andrej Petkovski iz Share fondacije. Tako da je ostalo samo da sačekamo da nam se Vladimir Radunović pridruži. Evo ga, tu je. Vladimire, prepuštam ti uvodnu reč da nas uvedeš u ovu poslednju sesiju današnje konferencije i naravno želim vam uspešan i sadržajan razgovor. Hvala Mišo, i zadovoljstvo mi je da imamo priliku da malo raščlanimo priču o CERT-ovima. Dakle, u kratkim crtama CERT je onako postala jedna skraćenica koja se dosta često upotrebljava i poznata nam je, ne znam uvijek šta je, a još manje znamo verovatno kako to funkcioniše u Srbiji. Dakle, radi se o CERT ili CIRT, ima različitih naziva, o centrima za odgovor na cyber incidente, ako mogu tako da ih slobodno prevedem kolokvijalno, koji suštinski treba da, ima mnogo različitih modela po državama širom sveta, šta treba sve da rade, mogli bi da prikupe informacije o incidentima, da ih razmenjuju, o pretnjama naravno, da rade
pomoć onima koji su ugroženi, da možda šire i svest, dakle puno nekih različitih mogućih scenarija i različiti crtovi širom sveta, neki su, kažemo, nacionalni crtovi, dakle glavne tačke kontakta, neki su državni, neki su vojni, neki su, mnogo ih ima, komercijalni, ima posebnih esnafskih crtova i tako dalje. I postavlja se pitanje, čak i u nekoj našoj IT zajednici i ovoj zajednici cyber bezbednosti, da li mi imamo crtove, šta oni zapravo rade, možda još važnije šta ne rade, tako da možemo da, što se kaže, menadžiramo očekivanja. Tako da nam ideja na ovoj sesiji, imamo to zadovoljstvo da imamo, kao što je Miša najavio, predstavnike zapravo, da kažem, ključnih certova, ima ih još više, ali pokušat ću nekako da sumiramo. Danas u diskusiji namerno nas ima dosta. Onako je dosta ljudi ima na ovom panelu, ali upravo da bi dobili širu sliku. U prvom delu sesije ćemo pokušati da mapiramo koji certovi postoji, šta zapravo, koji od njih radi, šta ne. I tu svakako očekujemo i vaše pitanja i komentare koje možete da šaljete. U drugom delu sesije ćemo pokušati malo da podiskutujemo zašto je važno sarađivati sa certovima, šta od njih mi kao telekom provajderi, kao kompanije, kao državne institucije, ali možda i kao pojedinci možemo da očekujemo i da dobijemo, ali takođe šta mi njima možemo da damo, jer se radi o jednom sistemu spojenih sudova gde prosto moramo da zajedno funkcionišemo da bi napravili celokupni cyber prostor bezbedniji i realni prostor. Ja ću krenuti redom sa direktnim pitanjima za predstavnike svakog od certova prvo i krenut ću sa Jovanom iz nacionalnog certa sa konkretnim pitanjem koje su suštini za sve vas. Dakle, vrlo kratko i vrlo neformalno ako možeš. U par crta, šta je tačno, znači ne gledajući više šta zakon kaže, formula izgleda, nada naravno na tome jeste bazirani, šta nacionalni CERT zapravo nudi, za koga, da kažemo, radi, ko su neki glavni klijenti i šta je to što nacionalni CERT ne radi i ne možemo očekivati od njega da radi. I ovo ne krenut ću od tebe. Onda imamo da li nam je Jovan namestio kameru i audio. Ako ne, sačekat ću mi Jovana da namesti kameru i audio, ali preći ću ja dalje, ako mi dozvoljavate, na e-upravo, odnosno kancelariju za IKT, koji su, ajde kažemo, nekako glavno telo kada govorimo, evo pričali smo i pre toga o data centru i o centralnim podacima i uopšte o razvoju državne infrastrukture, pa hajde možda da krenemo od Milorada, a potom ću se vratiti na nacionalni CERT. Dakle, šta negde imamo kao osnovu u e-upravi po pitanju odgovora na cyber incidente i praćenje pretnji i tako dalje? Milorad. Samo se unmutuj, date. Ok, ovo je još pre konferencije, tako ovo je priča, malo da se... Pa nije, već smo krenuli i zvanično smo u programu, malo je pomeren program pošto smo izbacili ove... Dobro. Grafe, tako da možeš, ali svakako držimo neku poluformalnu priču da bi ovaj bili jasniji za sve koji gledaju. Izvoli. Jasno, da kažem, e-uprava, da kažem i po zakonu, a i po svom nekom formalnom, da kažem, organizaciji, drži, da kažem, državni sektor, pod svojom kapom. Pa onda, da kažem, koristimo te kanale i za razvoj CERT funkcionalnosti ka državnim organima. Dakle, mi, ajde da kažemo, imamo nekakve tri grupe državnih organa kojih handlujemo. Jedni su integralni deo, uslovno rečeno, državne mreže i kancelarije za IT i u potpunosti su integrisane sa nama i onda ih, da kažem, u CERT smislu ih handlujemo kao nas same. I nema potrebe, da kažem, za obaveštavanjima, za alarmiranjima, jer mi praktično u potpunosti vodimo računa o njima i imamo potpunu odgovornost, pa i u smislu CERT odgovornosti. Druga grupa, da kažem, organa su oni kojima smo mi service provideri. Dakle, imaju svoju infrastrukturu, ali i mi nudimo neko od, da kažem, klasičnih service provideri usluga. Da li je to u pitanju internet pristup, web hosting, server housing,
upotreba mail sistema i tako dalje, i tu na posredan način ih, da kažem, štitimo i imamo komunikaciju sa tim organima u smislu nekakve CERT sistema obaveštavanja, koordinacije i tako dalje. I treća linija su, da kažem, ostale državne organe koji potpuno snimaju svoju infrastrukturu, svoju izlazak na internet i, da kažem, vladaju u potpunosti svojom infrastrukturom, a mi im kao kancelarija za IT, kao vlasnik državne mreže i upravitelj, dajemo svoj hub za komunikaciju sa drugim državnim organima. I praktično na taj način opet posredno komuniciramo s njima. Hoćemo da kažemo da praktično mi nemamo potrebu za uspostavom nekih posebnih kanala komunikacije u smislu CERT-a, već praktično koristimo ove postojeće kanale za koordinaciju, za zaštitu od incidenata, za preporuku i za razmenu iskustava, nevezano za servise koje sami nudimo. Tako da praktično sve one servisne usluge, ja sad ne bih sad želeo da koristimo ovu komunikaciju u smislu CERT-a, da pričamo šta sve CERT treba da radi i koji su to praktično security operation center funkcionalnosti koje se nude, nego praktično i tu anti-DDoS zaštitu, i WAF, i IPS, IDS i tako dalje, praktično ili direktno ili posredno pružamo, da kažem, državnim entitetima. Super, hvala. Vratit ćemo se još na to, ostaje ono pitanje šta ne radite ili ne očekujete ćete u neko skorije vreme raditi, ali ajde vratit ćemo se. Da ostavimo nešto i za kasnije, prvo da kažemo šta radimo. Da. Tako je, upravo to, da razjasnimo ko šta radi. Dakle, rećemo možda jednom reču da ste vi direktno i zaduženi za bezbednosti, ali te glavne državne infrastrukture. Ja bih prešao dalje na Žarka sa nekim fokusom na domene. Dakle, domeni jesu neka vrsta kritične infrastrukture u svakoj zemlji, nacionalni domen svakako. Žarko, vi ste jedna od institucija koja, kao Rnic, koja zaista ima, mislim, i hvalite se, verujem da je tako, da imate 99,99% bezbednosti na neki način što se tiče domena, ali ajde da vidimo šta vaš kao, ne znam da li bi to mogli nazvati CERT, ali dakle, ta neka bezbednostna infrastruktura, šta nudi za koga, šta možemo da očekujemo od vas, ko treba da vam se je? Žarko. Dobar dan svima. Ono što bih hteo da kažem, to je da se mi hvalimo da imamo više od 99,99% dostupnosti. Imamo 100% dostupnost i trudit ćemo se da ostane to tako. Međutim, kada je u pitanju bezbednost i bezbednostni incidenti, RANIC i CERT RANIC-a se fokusira na bezbednost i zloupotrebu naziva internet domena, naravno na nacionalnim domenima kojima RANIC upravlja. Naši korisnici, mi imamo jako široku bazu korisnika, to su svi internet korisnici u svetu. Ali ajde da se fokusiramo na Srbiju, to su svi internet korisnici u Srbiji. I ono na čemu je naš fokus, to je prvo da naši servisi budu dostupni, kao što smo rekli, jer ako DNS ne radi, onda imamo probleme i sa dostupnošću servisa i podataka svih naših korisnika. Znači, svi RS i SRB domeni neće raditi ako neki od naših servisa ne rade. I druga jako bitna stvar u celoj ovoj priči je da mi vodimo računa i o zloupotrebama domena, i to su najrazličitiji načini zloupotreba, od toga da se na tim domenima nalaze phishing sajtovi ili imamo širenje zlonamernih programa, malvera preko različitih web sajtova i ostalih servisa, i takođe tu spada i spam. Ono čime mi ne možemo da se bavimo, to su sadržaji, a isto tako ne možemo ni na spam mnogo da utičemo zbog toga što nemamo direktne podatke o tome. Ali ajde da ostavimo za malo kasnije da ja kažem i na koji način se mi borimo zbog toga što mi i nemamo toliko široko ovlašćenje koliko ljudi misle. A Žarko, pitat ću te samo da li, dakle, za sve oni koji prate, ko bi trebalo da vam se obrati ako ima problem? Naravno, vi gomilu stvari radite po automatizmu, jel, kao neko ko je odgovoran za domene, ali da li, ajde da kažemo, bi samo oni koji suštinski imaju
RS domen i SRB domen trebalo da se jave ako imaju problem na svojim domenima ili bilo ko ko primeti neki problem sa nekim srpskim domenom. Da li treba vama da se jave? Da, ukoliko je problem sa domenom. Mi, nažalost, imamo oko 90% pritužbi koje dolaze iz inostranstva. Znači, samo nekih 10% informacija koje dobijamo od korisnika i od korisnika interneta dolazi iz Srbije. I tu se radi, kao što sam rekao, o phishing napadima, najčešće ili o širenju zlonamernih programa preko RS domena. Ono što često dobijamo i nažalost mi zaista nemamo ni kapacitete, nemamo ni ovlašćenja da se bavimo sadržajima pojedinih websajtova, to jest šta se na websajtovima nalaze, ali dobijamo jako veliki broj i takvih pritužbi. Super, dobro da prosto treba znati ovo šta možemo da očekujemo i naravno ovde je neko ograničenje da se tu isključivo radi o domenima koji su RS SRB, dakle srpski, ne međunarodni, što je takođe jedna važna stvar. Mada možemo naravno posle da se vratimo na tu međunarodnu saradnju koja je dosta važna u ovoj oblasti, ali ne, da sačuvamo to za malo kasnije. Prešao bi na privatne, na neki način komercijalne certove. Dakle, ne postoje samo zvanični državni ili da kažemo neka vrsta institucionalnih domena kao što je Irnicov, već i mnogo komercijalnih koji daju različite usluge. Tako da ću ja možda u ime tog ESNAF-a na neki način Viktoru prebaciti ekran. Šta je to što mi možemo, Viktora, da očekujemo, ok, od Unicom Telekoma svakako, ali generalno kompanija koja možda nude neku vrstu CERT usluga, kome, kako, šta? Viktor. Pozdrav svima, ti si dao odličan šlagvort i svakako je jako dobra tema, zato što sam naziv CERT dosta unosi zabuno, je nekako ga, ja mislim, više koristimo kao buzzword. Ono što je svakako, sad da kažem, neki osnovni uvod da je bitno da zaista ono što da prepoznamo, što je isto za svaku CERT organizaciju, da u suštini sve CERT organizacije pomažu u odgovoru na incidente, ali ne samo to, nego svakako one pružaju mnogo širi dijapazon usluga od zaštite, podizanja svesti, obuka i tako dalje. Tako da svakako će nacionalni CERT da izloži šta je njihov domen koji je definisan zakonom, ali komercijalni CERT-ovi kao što je Unicom CERT je nešto potpuno različito. Kažem, zato je bitno da te usluge različitih CERT organizacije su potpuno drugačije definisane. Mi smo komercijalni CERT, što znači da mi pružamo komercijalne usluge iz domena cyber bezbednosti. Sad to naravno sve te usluge idu od detekcije incidenta, odgovora na incidente, radimo bezbednosne testove, radimo obuke, različite aktivnosti u podizanju svesti. Ono što bih ja istakao da je naša prednost, onako kako mi radimo, da su sve ove naše usluge definisane sa vrlo striktnim poslovnim ciljem. Poslovnim ciljem u smislu toga da ako je usluga je strogo definisana sa SLA parametrima u smislu detekcije incidenata. Ako mi sa uslugom garantujemo da ćemo u nekom procentu detektovati incidente, nasuprot tome da nudimo neko, recimo, tehničko rešenje koje se nalazi u cloudu, pa je sad to je u suštini kad korisnik samo pređe sa nekog CAPEX modela na OPEX, ali dalje ne dobije tu pravu vrednost. Recimo, jedna od naših usluga je zaštita web aplikacije. I sad tu ne prodajemo, ne znam, to jest ne nudimo web application, firewall, DDoS zaštitu ili posebno neke tehničke elemente, već nudimo uslugu zaštite kompletne te infrastrukture i mi tu primenjujemo sve moguće tehničke mere koje su potrebne, znači iza te usluge se nalaze tehnička rešenja, ali ne samo tehnička rešenja, već sve ono što se nalazi u svetom trojstvu, a to su ljudi, procedure i tehnologije. Svakako mi preuzimamo deo odgovornosti, radimo sa tim rešenjem, pratimo to rešenje i to je, ja mislim, čak i najveća pomoć u tome da kompanije kada kupe neko rešenje nisu rešili svoje probleme, jer zato što i dalje ostaje problem nedostatka kadrova i dalje postoji problem nedostatka ekspertize
i tako dalje. Ko su naši korisnici? Naši korisnici su, kažem, mi smo komercijalni CER, tako da radimo sa različitim organizacijama. Sa jedne strane imamo organizacije koje imaju više hiljada zaposlenih i ono što često volimo da se pohvalimo time da imamo i klijenta koji ima svega tri zaposlena. Tako da sa ovakvim uslugama koje su, da tako kažemo, onako lepo upakovane i nude odgovor na neke standardne probleme, možemo da nudimo usluge isto tako i za jako mala preduzeća i za velike kompanije. Super, Viktore, hvala. Zanimljivo me sad kako nekako gledam i vas da primetimo da i biznis model, odnosno ajde kažemo financije različitih CERT-ova su također vrlo različite. Dakle, imamo da kažemo i nacionalne CERT-i upravo i druge koji su suštinski finansirani iz budžeta. Imamo Rnic koji negde iz kao deo svog modela domena finansira svoje aktivnosti. Kod vas je to komercijalno. Prebacujem dalje na neku vrstu nevladinog sektora i civilnog sektora, pa ću zamoliti Andreja da nam kaže šta zapravo Share CERT radi i kako se to poredi sa ovim drugim. Andrej. Hvala Vlado, pozdrav svima na panelu i svima koji nas slušaju i gledaju. Share fondacija je pre svega jako specifična u tom smislu zato što se već jako dugo bavi tom nekom intersekcijom tehnologije i društva, bez obzira na to da li govorimo o digitalnoj bezbednosti ili govorimo o filtriranju interneta ili govorimo o kamerama koje se postavljaju u Beogradu. Naš negde praktično krajna ciljna grupa jesu negde građani. E sada, generalno civilno društvo u Srbiji stvarno ima slabe kapacitete za neku vrstu rezilijensa, odnosno da gradi svoje interne kapacitete kad je u pitanju digitalna bezbednost, te smo se mi negde isprofilisali kao profesionalna organizacija eksperta koja se bavi ovom temom, koja može da pruži pro bono podršku novinarima, medijima, organizacijama civilnog društva, međutim i aktivistima i pojedincima čak koji nas se jako često obraćaju sa problemima koji imaju u digitalnom okruženju. Ta potreba se javlja iz različitih razloga. U nekim situacijama imamo jasno nepoverenje, naročito kod određenih medija koji se bave recimo istraživačkim novinarstvom, da prijavljuju određene slučajeve državnim strukturama, odnosno sistemu. Na savjet je naravno uvek da svaki slučaj treba pre svega da bude prijavljen tužilaštvu i policiji, a onda mi pokušavamo da pomognemo praktično na nekom tehničkom nivou da se reše problemi i pitanja, odnosno da izvršimo takozvanu trijažu i da uspostavimo rad sistema što pre. Ono što mi svakako radimo takođe jeste i ta obrazovna, odnosno awareness raising deo aktivnosti, koji ne uključuju, da kažem, tu tehničku pomoć, međutim, uključuju veliku produkciju različitih edukativnih materijala i kampanja koji imaju za cilj da pre svega u okviru našeg sektora, odnosno u okviru civilnog sektora, medijskog sektora, međutim i šire javnosti podignu ova pitanja koje sam pomenuo. Opet, kao što rekao, digitalna bezbednost jeste jedan od segmenata kojima se Share fondacija bavi, a naš CERT kao takav ima jasan constituency u tom poolu, da kažem, organizacije civilnog društva, medija i aktivista. Super, hvala ti. Ovo sad onako dela kao jedna fina mapa različitih scenarija u kojima možemo da se obratimo kad imamo problem. I ono što je sad zanimljivo pitanje je da li mi suštinski treba da imamo jednu listu, pa kao je čekaj, ako sam kompanija zovem ovoga, ako sam neko fizičko lice zovem ovoga, ako sam iz državne uprave, tako da je, koliko je to jednostavno. Tako da ću ja da u stvari, ajde evo dok se Jovan zagreje i proba da li sve funkcioniše, ja ću iskoristiti moment samo da prebacim mikrofon kratko Milanu Sekulovskom, koji suštinski već dosta dugo vode neku vrstu velikog projekta i da kažemo saradnje među različitim akterima u Srbiji da rade zajedno. Te Milane, možda kratak tvoj osvrt koliko dobro funkcionišu, naravno i koji tu još različiti CERT-ovi postoje, koliko dobro funkcioniše saradnje između ne samo CERT-ova, nego i privatnog sektora i tako dalje danas u Srbiji i da li prosto ako se ja odlučim da zovnem
ne znam, Share ili Remix, da li je realno da će to zapravo, ako treba, doći do drugih crtova, tu postoji saradnja i da će to ići kako treba. Milan? Hvala puno, Vlado. Znači, ja sam Milan Sekulovski, radim za DKF, mi radimo, znači, fokus našeg rada je regionalni projekat i regionalna saradnja, ali pošto sam jel, baziran u Srbiji, tu sam deo ekipe, uključen sam kroz rad bivše pesničke grupe, sada fondacije Mreža za sajber bezbednost i ono što se dešava kod nas. Pa ja mogu s vama da podelim moj lični utisak, odnosno moju perspektivu, uz jedno podsjećanje. Kad smo krenuli sa sastancima u okviru te neformalne grupe gde je dosta ljudi ili skoro svi ljudi koji su ovde u panelu, pre par godina imali smo situaciju da većina njih, čak i oni koji su u državnim organima, ne znaju jedni drugi. To se do sad prilično popravilo. To se popravilo zato što su u međuvremenu ljudi krenuli da se sreću, a krenuli su da se sreću zato što su krenuli da dižu, odnosno institucije su krenule da dižu svoje kapacitete i krenule su da rade više. Naravno, situacija nije tamo gde bi svi voleli da bude, ali svakako ono što bi ja rekao da u perspektivi od, ne znam, 2-3 godine, ako se setite, ne znam, pre neke 3-4 godine nismo imali ni zakonski okvir jasan, nismo imali strategiju, sad imamo okvir koji, ok, možda nije savršen, ali ga imamo, na kome se radi, koji se popravlja i ono što je u stvari mnogo važnije, postoji zajednica i postoji razgovor. Tako da ja mislim da ono da se vratimo na, ne znam, nekog prosečnog korisnika ili nekog ko bi bio možda zbunjen kome se obratiti, u svakom slučaju ja verujem da od koga god da krene, iz koga god ugla da krene, da će ta informacija i da će zahtev za pomoć doći do svih pravih instanci. Kao što je i Andrej rekao, čak i ako krenete sa perspektive NGO i neko ko možda se boji da komunicira s policijom ili ne zna kako, i komunicirate sa CERT-om koji je fokusiran na NGO-e, opet će vas i oni uputiti i posavetovati kako, gde i u kom slučaju treba da komunicirate i s policijom i sa svim ostalim državnim organima. Znači ja verujem i ono koliko ja mogu da ocenim je da u svakom slučaju može da se priča s bilo kim, možda odgovor neće doći, reakcije neće biti kroz neke predefinisane kanale najjasnije, ali svakako neće izostati i svakako će biti mnogo efikasnije nego što je bilo pre par godina. To nadam se da to odgovara na tvoje pitanje. Super, hvala. Sad ovako kad napravim zoom out vidim da nas u stvari ima na neke, odnosno vas, jel? Koji ste certovi direktno i da mi imamo jednu dobru scenu tu. Jedino što imam zamerku što nemamo ni jednu damu među nama i to je stvarno nešto mora se popraviti, ne može više ovako samo muška ekipa u bezbednosti. Ali to je drugo pitanje. Šta me sad interesuje? Ne znam, ajde samo da provjerim da li Jovan uspao. Jovane, vidimo te, da li možeš da uključiš mikrofon? Da li me čujete? Sad je to što... Čujemo te, super. Možda spustiš malo kameru da te vidimo celog, to jest ovako u kadru da budeš i super. Dobro. Nadam se da se vidi, izvinjam se stvarno zbog ovih malih problema, trebalo je da se vidimo u 15 do 2, ali ste se sakrili. Jeste, to je ovo. Ne, ono što se nadam da ćemo sledeći put moći ipak da to napravimo uživo ili bar u nekom studiju, sad šta nam je, tu nam je. Hvala što si tu, tam, nekako i dobro dođe u stvari kao kako da kažem, kapa na ovo što smo do sad pričali o različitim drugim certovima. Dakle, nacionalni cert koji je u sklopu RATEL-a je zvanično telo mandatirano od strane države, zakona, jel? Kao neka, možda u trenutnoj formi, možda hub za informacije, ali takođe ima razne druge zaduženja, razne druge funkcije. Te je pitanje za tebe, dakle, opet isto kratko i onako neformalno, šta zapravo NCERT radi, koga obslužuje i koga ne obslužuje, šta ne očekivati od nacionalnog CERT-a? Jovane. Pa hvala ti, Vlado, da, to jeste jedno od, da kažemo, malo težih pitanja, ne težih u smislu da na to nemamo odgovor, već u smislu same regulative koja je negde nama, ajde da kažem, dodelila pre svega prioritetno, znači tu koordinaciju prevencije i zaštite od bezbednostnih rizika
u IKT sistemu, odnosno informacijom komunikacijom sistema na nivou Republike Srbije. Mi uz to prikupljamo i razmenjujemo informacije o svim mogućim rizicima koji su aktuelni i o svem onome što sakupimo kao informacije, razmenimo sa, pre svega, znači sad opričamo IKT sistema, ali i ostalim učesnicima u saobraćaju. Znači, apsolutno svi korisnici, bilo da su fizička lica, pravna lica, kad kažem pravna, znači ne vezano za to da li su SMEs ili je reč o korporacijama, stojimo na raspolaganju svima i ono gde su naše prednosti, to je da kao nacionalni CERT koji je zapravo prepoznat ne samo kod nas kao tačka kontakta, već svuda u svetu, nacionalni CERT-ovi razmenjuju već informacije svojim kanalima uz naravno različite protokole, tako da eto, to je jedna od tih prednosti gde se pomaže zaista svima. Ono što se tiče samih prijava incidenata, naravno mi imamo našu internet stranicu, na internet stranici svi zainteresovani mogu prijaviti incidenta, mi u skladu sa onim što se prijavi ili preuzimamo i radimo sami, ukoliko imamo kapaciteta za to, ukoliko ne, onda ili konkretno korisniku dajemo informaciju kome može da se obrati, ajde sad ovde konkretno najčešće pričamo o situacijama koje je pomenuo i kolega Žarko, vezano za phishing kampanje koje su bili izuzetno aktualne od početka ove pandemije pa nadalje. Znači, mi upućujemo korisnike u svim onim situacijama, znači u svim onim incidentima gde postoji bilo koji element krivičnog dela, upućujemo ih na kolege iz MUP-a, odnosno tužilaštva, posebno tužilaštva za visokotehnološki kriminal. To je otprilike nešto ukratko, ako sam uspeo da u tih par rečenica nešto objasnim odlično, ako ne, evo izvoli, ako imaš još pitanja. Super, jesi, mislim da je jako važno ovo što si napomenuo, da bar što se vas tiče, verujem i drugih CERT-ova, možda ne privatnih toliko, postoji forma, dakle nije ne baš svako da vas zove na telefon i kaže ja slušam problem, nego postoji forma koja je javna, koja je za svakoga i prosto nije teško ispuniti i da neki stimulan za sve kad god imate problem, naravno mi uvek kažemo jel, treba se obratiti odaljenju za visokotehnološki kriminal, treba prijaviti CERT-u, pa će to, ako ništa drugo, biti jedna značajna informacija za nivo bezbednosti u Srbiji, ko šta može da uradi. Jel? To je ono što je jako važno, zašto je važno prijaviti incident. Tom prijavom taj incident ulazi u jednu bazu podataka i na osnovu te baze mi možemo u jednom trenutku praviti i različite vrste trendova, znači da obavestimo i ostale učesnike koji nisu IKT sistemi, znači koji je aktuelni trend, šta može da se očekuje, šta mogu preventivno, odnosno na koji način preventivno mogu da reaguju. Druga stvar, skoro je na jednoj grupi bilo pitanje da li, odnosno bio je problem veze za univerzitet, Beogradski univerzitet, to je jedna samo u nizu phishing kampanja koja se dešavala i pre par meseci, bukvalno identičan tekst, možda samo izmenjen potpisnik, ajde sad da ne ulazimo u detalje. Znači, da bi reagovao nacionalni CERT, prosto mora da se ispuni ta forma. Kad kažem forma, ne mislim samo na elektronsku formu, nego mislim na taj formalni deo. Znači, ta prijava prosto mora da bude podneta kroz tu elektronsku formu, kroz nacionalnu CERT-u. Na osnovu te prijave mi možemo dalje reagovati, odnosno možemo iskomunicirati sa drugim nacionalnim CERT-om ako taj napad, bilo kakav phishing kampanja ili koji bi sajber napad, dolazi s polja. Tačno znamo sa kim treba iskomunicirati, na koji način, to se u principu dešava poprilično brzo, osim u iznimnim situacijama, znači to su neke situacije kada možda već postoji neka istraga i onda ne može brzo da se reaguje, jer ono ima više činilaca koji su povezani, odnosno naslanjaju se na isti incident, tako da, eto, u tom smislu ima jedna određena doza rezerve, znači nije za sve incidente moguće reagovati istom brzinom. Hvala ti. Pre nego što pređem na, super si dao šlagvort u stvari za taj, tu priču o saradnji koja je strašno važna na koju ćemo preći, ali sam pre toga teo da te pitam šta je ono što vi ne radite. Dakle, ne samo što se tiče, pre svega mandata, ali svakako i kapaciteta, resursa i svega ostalog, dakle, šta građani i svi oni koji se jave ne bi trebalo bar ne u ovoj fazi da očekuju da vi zaista možete da uradite? Znači, nacionalni CERT nije CERT koji izlazi na teren. Znači, mi nemamo ljude koji bi izašli i sad vi kažete, dobar dan, ja imam problem u svom IKT sistemu, dođite da to rešite.
Znači, prvo nemamo kapacitetu, drugo nemamo ni znanja. Znači, da bi mogao da nacionalni centar pruži kvalitetnu podršku tog tipa, mi bi trebalo da imamo neki dedicated, znači, resurs koji ovde sedi i zna sve o tom sistemu, a opet da neko zna o jednom sistemu, a ne radi on daily basis, znači, bukvalno dnevnom nivou na tom sistemu, nemoguće da pruži kvalitetnu podršku. Ono što postoji, recimo, slučaj u nekim zemljama Evrope, oni imaju, recimo, zakonski uređenu situaciju gde nacionalni CERT pruža podršku IKT sistemima baš u tom kontekstu u kojem sad govorimo, ali su, recimo, svi IKT sistemi u obavezi da prijave incident i ukoliko ga ne prijave, imaju mandatne kazne koje idu čak i do 250.000 evra. Naravno, mi smo daleko od toga iz više razloga. Jedan od osnovnih razloga je, prvo, imamo, kao i mnoge druge državne institucije, taj limit pri zapošljavanju ljudi. Drugo, svi ostali challenge koji idu uz to, kako zadržati zaposlene, na koji način ono ponuditi nešto što je kompetentno, odnosno uporedno sa privatnim sektorom. Znači, to je borba koja zaista nije samo na nivou Republike Srbije, to je apsolutno problem i u Americi, i u Rusiji, u svim zemljama, tako da to nije nikakva misterija. Super, mislim da je to jako važno razjasniti koje su neke granice. Pre nego što krenemo na taj drugi deo, imamo jedno pitanje koje je stiglo od zabrinutog građana Filipa, koji pita da li CERT-ovi treba da se bave ili da li su odgovorni vezano za filtriranje interneta, vezano za VIP i upravo za igre na sreću. Moj kratak odgovor će biti da CERT-ovi nemaju veze sa sadržajem na internetu, oni se bave bezbednosti, ali naravno ako neko da se hoće posle da odgovori na to, može. Ali sad bi se nadovezao na ovo što si pomenuo, mislim da je dosta važno, s jedne strane, naravno, možete motivisati partnere da prijave incident, kao što si rekao, i finansijskim nekim kaznama ili već šta god, ali nekako smo u CERT zajednici svesni da i uopšte bezbednosti, da je poverenje strašno važno i da je razmena informacija strašno važna i da suštinski niko od vas koji ste ovde, jeli, verovatno, u dobrom slučaju ne može sam da reši problem ili da nešto radi, ne samo zato što je mnogo različitih segmenata konkretnih rešenja u sistemu, što da li u državi, da li u privatnom sektoru i tako dalje, među domenima, a i zato što su u velikom broju slučaja međunarodni incidenti. Dakle, prekogranični su, potrebno je jako mnogo razmene informacije, jako mnogo saradnje i poverenja. E sad, tu bih negde krenuo, možda da krenem iz početka, ili u stvari možete i vi, naravno, da dižete ruku. U kojoj meri postoji neka saradnja, ne samo među vama, a očigledno se vi dobro znate i sarađujete, nego recimo sa telekom providerima, koji su negde i okosnica RSNOG-a, ali i državnim institucijama i drugim firmama, šta vi njima možete dati kada prijave incident, šta mogu očekivati u tom smislu poverenja, s druge strane, šta mogu oni dati vama kao informacija, kao povezivanje, što može celokupni sistem da učini malo bezbednije. Sve ću da krenem možda ovako kako ja gledam od žarka, prosto da nekome ubacim vruć krompir, ali vi dižite ruku slobodno, pa ću ja onako jedan po jedan, da ne uskačemo, da dajem reč dalje. Žarko, kreni ti. Pa to i nije toliko vruć krompir. Treba da sarađujemo i možemo da sarađujemo, i ono što je jako bitno da pomenem, da bezbednost nekog sistema se ne odnosi samo na to da li je neko upao, da li imamo DDoS napad ili je neki zlonamerni program vršljao po našim sistemima. Jedna od veoma bitnih stvari u celoj ovoj priči oko bezbednosti je i to da su servisi dostupni, da oni rade kako treba. I ono što Ranic radi i sve će više raditi, to je da velikim kompanijama, naravno i pojedincima, ali pre svega velikim internet providerima koji imaju DNS servisi i servere, dajemo savete na koji način oni treba da budu konfigurisani i da rade ispravno. Neispravan rad DNS servisa možete da dovede do velikih problema, pre svega tu je krađa domena ili domain hijacking. Zatim preusmeravanje korisnika na različite moguće načine, i tu Ranic, osim ovih saveta koje, tehničkih saveta za konfigurisanje DNS servera,
radi mnogo na bezbednosti samih domena. Mi imamo tri vrste zaključavanja i, nažalost, naši korisnici redko koriste to. Imamo otprilike nekih 20%, samo 20% domena, iako su dva načina od tri ponuđena potpuno besplatna što se ranica tiče. Takođe, od internet provajdera i od hosting provajdera očekujemo saradnju po pitanju različitih tipova zloupotreba domena. Najčešći način na koji mi rešavamo phishing ili postavljanje nekog zlonamernog programa na RS i SERP domenima je taj što kontaktiramo hosting provajdere i kontaktiramo registrante tih domena, jer mi nemamo nikako pravo da reagujemo i da suspendujemo takve domene. Ali s obzirom da je u više od 95% slučajeva reč o hakovanim sajtovima, onda takve slučajeve jako brzo rešavamo i u saradnji sa hosting providerima i sa samim registrantima. Super, hvala, i mislim da je jasno zašto, šta i benefit negde i za hosting providera i za druge koji sarađuju s vama. I još jedna stvar si rekao koja mislim dosta važna, to je to neko preventivno delovanje. To je Jovan pomenuo u kontekstu alarmiranja na dolazeće pretnje, phishing kampanje ili šta god koje se pojave, da je dosta važno, a ti si pomenuo u kontekstu podešavanja pravilnog DNS rezolvera i ostalih prosto servera na netu koji su dosta važni da preveniraju napade. Tako da mislim da je to prilično važna funkcija kao neka vrsta i edukacije i širenja svesti. Idem dalje onda, pošto ste stidljivi da dižete ruku, Milorade, vi jeste na neki način državni fokus na državu, ali opet pretpostavljam da možeš da onako malo raščivijaš šta mogu vaši partneri da dobiju i šta vi njima možete da date u tom kontekstu. Koje su mesta za unapređenje? Znači, pošto, ajde kažem, biti CERT republičkih organa ili državnih organa, to je praktično biti CERT interneta, jer vi imate nekakvu ingerenciju na institucijama nad kojima nemate kontrolu. Znači, komercijalni sektor prosto ima komercijalne ugovore i ukoliko nekoga štiti ili pruža im uslugu, preduslov je da ima i nekakvu kontrolu ili upliva njim. Mi prosto tu negde nemamo i onda prosto se vagamo oni koji su pod našom direktnom nadležnosti ili oni koji su indirektni i samo možemo reaktivno da djelujemo pošto nemamo praktično nikakve ingerencije. Ali ono što je svakako negde kao cijeloj našoj zajednici u ovom domenu prevashodno bitno, a to je da imamo jednu dobru i upotrebljivu bazu stvarnih incidenata koja ima upotrebnu vrednost. U smislu, a to znači da praktično i mora da postoji obaveza prijavljivanja incidenata i na kvalitetan način raportiranja da bi neko drugi mogao da praktično koristi ta iskustva. To je jedna strana. Druga strana gde mi praktično vidimo pre svega mogućnost za unapređenje je što nemamo 24/7 dežurni tim koji radi. To je nešto na čemu sa izgradnjom državnog data centra u Kragovicu praktično uspostavljamo i imaćemo uspostavljen NOC, SOC i CERT koji će raditi 24/7, tako da praktično radimo radno vreme, posle toga radimo reaktivno praktično, pasivno dežurstvo po pozivu i to je nešto što će se unaprediti u svakom slučaju. I treća stvar je kako mi sad gledamo ove državne institucije nad kojima nemam nikakvu kontrolu, koji imaju sopstvene mreže, sopstveni izlazak na internet, potpuno sopstveno poslovanje, a s druge strane vi kao CERT državnih organa imate nekakvu odgovornost da radite koordinaciju, preporuku, razmenu iskustava i tako dalje, prosto imate i neku formalnu odgovornost za njih, kako ih bliže uključiti u, da kažem, celu priču. Tako da to su neka tri segmenta na kojima mi radimo i nadamo se da ćemo recimo nekih, ajde, narednih 6 meseci do godinu dana da uznapredujemo u pružanju CERT usluga ka onome za šta smo odgovorili. Hvala, i mislim da to vi jeste nekako odgovorni za bezbednost tog državnog sistema, tako da svakako morate imati resurse i da možete da reagujete, ali mislim da je dosta važno i ovo što si pomenuo, ta neka koordinaciona uloga sa elementima državne strukture, javnih preduzeća i ostalog, što koliko to upada kod vas, koliko kod nacionalnog CERT-a, ali ta vrsta koordinacije, pa svako naravno
negde ima i svoje službe koji treba da rade, da rade posao na... I u svakom slučaju vidimo saradnju i među CERT-ovsku s jedne strane, a s druge strane i CERT-ovi komercijalni mogu da ulaze u državni sektor i da praktično one gapove koje mi imamo da popunjavaju ili resursne ili, ili, ili neke druge, tako da praktično vidimo nekako ono, subordinaciju da praktično zajednički radimo na, na istom poslu. Ne možemo biti prepušteni prosto da sve što je državno bude prepušteno CERT-u državnih organa, nećemo previše daleko stići ovaj, u zaštiti. Da, Viktor, ovo mi negde vodi na, na tebe, u stvari, kod vas je... Najjasnije. Da, hteo prozvati i taj sektor, ali praktično računamo na njih, eto, to je poruka. Pa ne, ovaj... ali to jeste, jeste suština upravo te saradnje i shvatanje da mi govorimo o ekosistemu, ne govorimo o pojedinačnom CERT-u, jednom, drugom, trećem, nego je to jedan vrlo povezan sistem koji mora da radi zajedno, na kraju krajeva i za nas kao građani ili kompanije ili klijente, ne daj Bože, ovaj, jako je važno da znamo da gde god da zakucamo, postoji saradnja između vas i nekako će se, jel, nadamo se, problem rešiti. A za Viktora je konkretno, kažem, kod vas je negde u, da kažem, komercijalnim sokovima i CERT-ovima dosta jasno, znaš šta dobiješ kad platiš, jel vi zapravo imate to neku vrstu hand-on iskustva gde možete da izađete na teren da osposobite sistem ili naravno da prevenirate, ali možda kod vas veće pitanje upravo ovo što je i Milorad pomenuo, kako stoji saradnja sa, sa drugima, recimo sa NCERT-om ili opet sa drugima, koji nemaju te, te potencijale, pa ako neko njima dojavi da prosto postoji jedna opcija, paleta opcija koga zvati, pa makar i komercijalno da, da pomogne. Tako je, svakako ovaj, generalno ono što mislim da je jako važno je ta međusobna saradnja. Uglavnom kad, kad pričamo i o toj međusobnoj saradnji, uglavnom se fokusiramo najviše na neku razmenu informacija, ja mislim da je to malo čak i precenjeno, da nije to nešto što je, ovaj, što je, što je najbitnija stvar. Mislim da generalno saradnja između svih institucija kojima je u fokusu cyber bezbednost je, je, je krucijalna, mnogo, mnogo važna. Znači, na taj način što mi međusobno možemo da sarađujemo ili sarađujemo na različitim projektima, mi tako gradimo neko međusobno poverenje i ne samo da gradimo međusobno poverenje, nego na taj način gradimo i poverenje ka, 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 našim, ka našim korisnicima. To je svakako, ovaj, to će biti, ja sad dajem sledeći šlagvar, ću verovatno dati Milanu da se pozovem i na, i na, i na jednu najbolju inicijativu koju imamo ovde u našoj zemlji, a to je ovaj, jeli, sa nezvaničnim nazivom Petnička grupa, gde smo kroz različite inicijative imali prilike da, da, da se međusobno upoznajemo, da radimo na različitim projektima. I to je svakako doprinalo tome da i sada radimo zajedno, evo, prve, prošlog meseca, smo zajednički organizovali jedan veći događaj koji sad, nažalost, zbog ove korone bio u online formatu, pa je imao neku malo manju vidljivost. Radili smo različite formate cyber vežbi, što je isto jedan veoma moćan mehanizam za razvoj kapaciteta. Kroz DICAF je organizovana policy vežba, naša kompanija je organizovala IT cyber vežbu kao neki sokaton, u saradnji sa fakultetima kroz, kroz Erasmus projekat, organizovano ove godine prvi put nacionalno takmičenje, takmičenje studenata. Evo, juče se završilo, bila je vojna vežba, ove godine se, se, se zvala Cyber izazov, ali verovatno je poznatije kao Cyber Tesla. Naša kompanija je tu učestvovala i mi smo, kao i prošle godine i ove godine smo pravili neke, pravili smo ovaj, range ili neke izazove koje je vezano za SCADA i industrijske sisteme, što je isto ovaj, mnogo bitno zato što je ovaj, kritična infrastruktura, koliko god se o njoj pričalo, ali, u, ali je u praksi zapostavljena. Tako da kroz takve različite akcije mi možemo svi zajedno mnogo da, da, da doprinesemo opštem dobru. E sad, naravno, i konkretan odgovor na, na, na tvoje pitanje. Mi svakako radimo sa različitim organizacijama, pa radimo i sa državnim, državnim organima. Nebrojeno puta, naravno, kad, kad, kada je potrebna neka pomoć. Mi jesmo komercijalna organizacija, znači mi živimo od, od, od praktično od pružanja naših usluga i tako dalje, ali svakako smo uvek spremni da pomognemo u incidentnim situacijama. I to je neka, na neki način
naša prednost. Dobro, recimo, eto, tu da, mogu da kažem sad u poslednje dva meseca, to jesu bile komercijalne usluge, ali imali smo u poslednje dva meseca dva slučaja sa dve različite organizacije kada je nastupio napad u nedelju. I mi smo upravo ono, mogli, imali kapaciteta da okupimo našu ekipu u nedelju i da odmah u roku od par sati rešimo problem i da pružimo odgovarajuću zaštitu. Tako da naravno, pored komercijalnog interesa postoji i nacionalni interes, tako da smo uvek spremni na taj način da pomognemo i drugim institucijama. Super, hvala. Mislim da je dosta važno što si pomenuo da radite direktno i sa raznim kritičnim sistemima, industrijom i tako dalje. To postaje sve veći izazov kako cela industrija postaje digitalizowana, tako da je to dosta važno da prosto imamo paletu certova koji tu mogu da pomognu. Ja ću zadržati ovaj šlagvort koji si ostavio za Milana za malo kasnije, jer mislim da je jako važan vezano za vežbu i saradnju i međunarodnu saradnju, ali hoću da pređem u stvari sad na Andreja. Nekako u celoj ovoj priči se stekne utisak da su glavni, ću kažem, klijenti, ali podrška je pre svega za kompanije, institucije, organizacije, možda manje za građane. Naravno, treba da prijave i mogu, ali da nema uvek kapaciteta za hands-on, za ono, baš podršku na licu mesta, a da ste vi nekako ta, možda ta tačka koja može raznim organizacijama i građanima da pomogne, ako ništa, da preusmeri dalje. Da je isto pitanje za tebe, te neke saradnje među vama i šta drugi mogu vama da pomognu ako vam dojavljuju ili ako sarađuju sa vama? Da, mislim, hvala ti na pitanju. Naravno, građani su jako specifična ciljna grupa u tom smislu, zato što su jako velika ciljna grupa. Međutim, građani jako često primete problem koji se negde desio i jako često usled tog postojanja odnosa poverenja između nas i njih, mi budemo prva adresa kad primete da nešto ne funkcioniše kako treba ili kad primete neki incident koji su oni čak i prepoznali u nekim situacijama. Mi smo imali jako dobru saradnju u tom smislu i sa nacionalnim CERT-om kad smo na početku pandemije imali incident sa curenjem korisničkog imena i šifre jedne zdravstvene institucije. Pisali smo, mislim, bili smo u komunikaciji sa nacionalnim CERT-om i sa Kancelarijom poverenika zaštite ličnih podataka i imali smo baš promptan odgovor i s jedne i s druge strane, tako da je ono, veća šteta zaustavljena u roku od, čak nije bio ni sad vremena prošlo da su ti podaci uklonjeni sa tog sajta gde su se greškom našli. Tako da s tim u vezi smatram da je od isključive važnosti, jako je važno zapravo da postoji komunikacija između svih aktera, svih ljudi praktično na ovom panelu, ali postoje tu i drugi ljudi koji su u različitim kapacitetima, u različitim okolnostima doprineli da se pre svega ova zajednica ohrmila, pozdrav Zadela i Irinu, ali takođe koji su kroz svoje aktivnosti i rad u različitim kapacitetima, kao i svi mi zapravo, doprinosili da ne samo što ćemo se mi upoznati, nego ćemo i znati ko šta radi. Šta bi bili tu sledeći koraci? Naravno, međunarodna saradnja, Zapadni Balkan je mali region i ono što svakako, svi mi negde treba da se fokusiramo i da probamo da napravimo neke veze sa našim counterpartima ili, kako da kažem, partnerima iz regiona sa kojima možemo dalje da komuniciramo neke stvari. Nama je međunarodna generalno saradnja od isključive važnosti, takođe mi imamo, da kažem, CERT zajednicu koja se odnosi isključivo na CERT-ove koji pružaju pomoć nevladinom sektoru, to je Civi CERT koji je facilitiran od strane pre svega HIVOS-a, ali tu ima i drugih organizacija, gde zapravo kao mreža na globalnom nivou zajedno adresiramo neka pitanja i probleme koji su specifični za sektor koji mi gađamo, a koji se pre svega, kao što sam napomenuo, odnosi na medije i na civilni sektor. Naravno, mislim da svi mi jedni od drugih možemo dosta toga da naučimo i da saznamo i mislim da je to svakako smer u kom treba da se krećemo u budućnosti. Super, hvala ti. Pomenuo si još više koliko je taj ekosistem komplikovan, pa nosi poverenika i policiju i razne druge saradnike, naravno i međunarodnu zajednicu. Te sad ajde da bacim opet mikrofon nazad kod Jovana.
sa dva pitanja, ali krenut ću sa prvim koji je vezan s ovim prethodnim. Dakle, vi imate malo možda nezahvalnu ulogu jer jeste krovna organizacija koja treba da komunicira sa svim tim akterima na neki način, da malo i kanališe informacije, da ih povezuje i tako dalje. A s druge strane, vi ste deo regulatorne agencije. Dakle, to je ono o čemu smo mi i pričali na nekim našim diskusijama. Nezahvalna pozicija da vi sa jedne strane ste i neko ko, da kažemo, prati, pa čak i kažnjava telekom operatera oko raznih stvari. S druge strane, se očekuje da vam oni daju informacije o obavezani su na kraju krajeva incidentima i tako dalje, ali i razni drugi. Dakle, šta je ono što zapravo umesto tih kazni i tako dalje, šta je to što može biti prava motivacija za telekom provider, ali i ostale, šta je ono što oni dobiju direktno od toga što vama prijavljaju incidente i što direktno rade sa vama? Pa da, hvala vam, stvarno odlično pitanje. Ono što bi mogu da kažem u ovom konkretnom slučaju jeste da mi i kao regulator imamo stvarno sjajnu saradnju sa telko operatorima. Postoje naravno i njihovi limiti što se tiče kapaciteta i način na koji oni mogu da reaguju i u situacijama koje su, opet kažem, specifične od slučaja do slučaja. Dosta dobro sarađujemo. Ono što bih mogao i da pohvalim, ajde da kažem, sam sebe, odnosno tim koji ovde sada predstavljam, jeste činjenica da evo u poslednje tri godine od kako nacionalni CERT postoji u regulatornoj agenciji, sa naše strane nije bilo ugrožavanja ni jedne reputacije bilo kog tipa. Kada kažem ni jedne, mislim i na bilo koji tip ugrožavanja, ali i na bilo koji tip kompanije, bilo da ona privatna, komercijalna, znači državna, o tome ono nema reći naravno. I ta razmena informacija negde napreduje iz dana u dan. Mi smo zaista, evo što je Andrej rekao, imali sjajnu saradnju i sa privatnim CERT-om o timu Unikom sistema, znači tu nema govora, ono, saradnja je stvarno na izuzetno visokom nivou, ali ne mogu da umanjim saradnju sa bilo kojim drugim posebnim CERT-om, zaista na različitim i projektima, ali i taskovima radimo zajedno. Opet, što se tiče da se vratim na telko operatore, razmenjujemo dosta informacija sa njima, oni donekle imaju i ingerencije i mogućnosti, opet u nekom trenutku te mogućnosti su zaustavljene zbog njihove prirode posla i njihovih obaveza koje proističu ugovorima koje oni sklapaju sa korisnicima svojih usluga, tako da, ali smo mi opet kao ta neka tačka kontakta svih, odnosno tu se nekako sve prepliče, što je jako dobro, i to je ono što je glavna možda prednost nacionalnog CERT-a, da Srbija ima jednu takvu instituciju, da vi sutra ako se zadesite u nekoj situaciji da se nešto dešava, vi imate kome da se obratite. Toga ranije naravno nije bilo. A mi opet kažem s naše strane, ono što možemo uradimo sami, ono što ne možemo, možemo da vas uputimo na adresu koja je prava. Znači da skratimo vreme lutanja, nagađanja, znači apsolutno ono, dobijate promptnu informaciju kome i na koji način je najbolje da se obratite da biste otklonili taj neki problem koji imate. Dodatno, znači mogu zaista opet ponavljam da pohvalim tu saradnju sa ISP-evima, ona je stvarno odlična. Kažem, ima segmenata gde naiđemo na određeni zastoj, ali opet nije uslovljeno našom međusobnom saradnjom, nego prosto okvirima u kojima neko može da radi. Još jedno pitanje, mislim da je ovo jako važno što si rekao, vezano za poverenje, ta reputacija. Dakle, da kompanije prosto osete da nisu ugrožene, čak i ako vam prijave, da će reputacija ostati zaštićena, a sa druge strane je ta koordinacija informacije i možda mogućnost da vi pružite neke informacije ili da čak delate među nama, što mnogi drugi ne mogu. Vi jeste i kontakt tačka nacionalna, jeste članovi, naravno i mnogi drugi crkvi su članovi globalnih udruženja. Koliko je to važno da prosto možete do međunarodnih partnera da dođete i da pomognete rešavanju nekog problema, zaustavljanju neke DDoS kampanje ili nešto slično? Upravo o tome smo pričali jednim delom i u prvom pitanju, odnosno u prvom segmentu kada smo razgovarali, ali evo sad možemo i da se nadovežemo. Znači, biti član FRST-a kao zajednice je zaista velika stvar. Možda ovako to na papiru i ne deluje, nama je poprilično delovalo jer mi smo, za razliku od naših kolega iz Ministarstva unutrašnjih poslova,
imali prvog sponzora Carnegie Mellon Univerzitet koji insistirao na tome da oni dođu i ovde prolaze kroz to, ali znamo i sami da Amerikanci funkcionišu po tom checkbox principu, znači dok nije ispunjeno nema check. I to je to. Bili smo zaista ozbiljno usmereni na to, do detalja smo razrađivali sve neophodne procedure, da su oni ovde na kraju otišli sa jednim izuzetno pozitivnim utiskom i gde oni nas i predstavljaju zaista kao lidere u regionu kada je reč o nacionalnim certovima, odnosno cyber bezbednosti na nacionalnom nivou. Dodatno ovo što si govorio o tim mogućim rizicima, ja samo mogu da kažem jednu jako dobru stvar, a to je da su banke, recimo kao finansijske institucije uopšte, mislim tu i na osiguravajuća društva, i pre nego što su bile ovim izmenama i dopunama uključene u celu priču, odnosno u obavezi da prijavljaju incidente, pre svega Narodne banci, a onda i nacionalnom CERT-u, oni su nama i tada kada ta formulacija, da kažem, legislativno gledano nije postojala, oni su nama prijavljivali incidente. Dodatno, recimo nakon svih ovih tehničkih obuka koje smo držali kolegama, i to bih voleo pretpostavljajući to, taj deo proći oko podizanja tih kadrovskih kapaciteta i značaja ulaganja u taj segment, mi smo recimo dobili jako veliki broj prijavljenih incidenata od tih jedinica lokalne samouprave nakon tih održaja. Znači, prosto ta direktna komunikacija je neprocenjiva i samim tim ljudi prosto eto, steknu neko i poverenje i onda to ide malim sitnim koracima, ali kasnije to kreće da, da dobija na brzini, što je veoma značajno. Podsjetio si me i da podsjetim u stvari da ovo što vidim ovde od CERT-ova i sve vas nije jedino. Dakle, postoji Absolutno. CERT, postoji CERT Ministarstva unutrašnjih poslova koji je izuzetno aktivan, strukture i u vojsci, postoje mnogo privatnih CERT-ova. Dakle, ako mi dozvoliš, evo izvinim da prekinem na sekundu da ti pomognem u tom smislu, pošto to je bilo jedno od pitanja nekih od kolega. Znači, kod nas u Srbiji postoji raspodela na sledeći način. Postoji znači, nacionalni CERT, kao da kažemo neka krovna institucija koja je u bliskoj saradnji sa Ministarstvom za turizam, trgovinu i telekomunikacije, koje je zapravo nadležni organ u ovom kontekstu. Ono što još treba da znaju korisnici, znači da postoje samostalni CERT-ovi i tu se ubrajaju jedni od ovih koji si pomenuo, dakle pre svega kolege koji su tu iz Kancelarije za informacijne tehnologije i e-upravu, tu su kolege iz Narodne banke, tu su kolege iz Ministarstva unutrašnjih poslova, Ministarstva spoljnih poslova, Ministarstva odbrane, Narodna banka Republike Srbije i bezbednosne agencije svih tipova, bilo civilne, bilo vojne, tako da to je ta vrsta raspodele. Sljedeća raspodela, znači postoje posebni CERT-ovi su zapravo privatni security operation centri koji pružuju usluge i da bi neka kompanija, odnosno neka firma mogla da postane poseban CERT, neophodno da ispuni određene uslove i da se registruje pri nacionalnom CERT-u. Ceo taj proces je detaljnije objašnjen na našem sajtu, a i postoji stranica posebni CERT-ovi koja je na našoj stranici. Tu znači svi korisnici bilo kog tipa mogu se obratiti za pomoć i dobit će legitimnu pomoć. Naravno, svako ima svoj range koliki je odnos ponude i cene, odnosno ono tražnje i cene, tako da tu mi ne ulazimo, ali svakako dajemo pun legitimitet i punu podršku zaista posebnim CERT-ovima koji su on svaki na svoj način izuzetno sjajni. I na samom kraju mogu eventualno pomenuti i da, naravno, neizostavne dve stavke, a to su kolege iz Ministarstva unutrašnjih poslova, ali u ovom slučaju ne mislim na MUP CERT koji brine samo o svojoj mreži, već mislim na kolegama iz službe za borbu protiv visokog tehnološkog kriminala i na naše kolege iz posebnog tužilaštva za visokog tehnološkog kriminala. Eto, to je to. Super, hvala na sjajnom pregledu i ono što je opet vraćam na tu priču, strašno važno je da mi zapravo imamo komunikaciju i saradnju između tih institucija, ne samo kroz vas kao neko krovno telo, već i kroz puno onoga što je Viktor pominjao, vežbi, pokaznih vežbi, analiza, diskusija, i to ide i šire, to ide u region negde. Tako da možda je sjajna stvar zapravo da sa tom pozitivnom notom i zatvorimo, da pustim Milana da nam malo da prikaz kako stoje stvari generalno oko te saradnje različitih aktera kroz petničku grupu ovih godina, ali i u regionu, jer dosta
slučaja, dosta puta smo videli da kada jedna, recimo, phishing kampanja krene, ne znam, u Sloveniji, vrlo često pređe odmah u Hrvatsku po Srbiju, tako da ta regionalna saradnja je strašno važna i kako to funkcioniše i možda čak i koji su neki izazovi. Jovan je pomenuo svakako resurse, to je jedan od najvećih izazova, ali vjerojatno ima i drugih. Milane? Hvala, Vlado. O nacionalnoj saradnji nemam šta puno da dodam, već je dosta toga rečeno. Znači, postoji zajednica ovde, postoji zajednica ljudi koji imaju razumevanje da svi imamo zajednički interes da radimo i da sarađujemo i da se to razvija. Bivša petnička grupa, odnosno sad mreža, je jedan od oblika te saradnje, ne svakako jedini. I ono što ja verujem kao neku budućnost i šta je pravac dalje je da ta saradnja, sad kad smo razbili neke ono opšte momente, da to sad ide konkretizovano u neke konkretnije projekte, ideje, razradu stvari, ne nužno svih iz zajednice, nego pojedinih delova zajednice koji imaju interes, ali opet sa razumevanjem da to doprinosi široj zajednici i da šira zajednica može da doprinese svakoj od tih inicijativa. Znači, to je ono što vidim na nacionalnom nivou. Na regionalnom nivou, kao što sam rekao na početku, to je ono veći fokus rada, mog rada u DKF-u i DKF-a kao organizacije u ovoj oblasti. Ja ću sad tu da budem, mada sam ja obično taj koji je u fazonu pozitive i sve je ružičasto, nije ružičasto. Sad bih malo da se osvrnem na probleme i na izazove, kako hoćete. Mislim, prvi, i to pre svega što se tiče samo regiona našeg Zapadnog Balkana, problem je politika, odnosno percepcije politika i percepcije tih međudržavnih odnosa. To je nešto što svakako utiče. Mislim, koliko god mi tvrdili, ok, svi smo mi razumni ljudi, profesionalci, to su stvari koje utiču. Znači, percepcije utiču na to kako komunicirate s nekim. Isto što se tiče komunikacije CERT-ova, pre svega nacionalnih CERT-ova koji su, mada ni ne postoje još u svim zemljama regiona nacionalni CERT-ovi, ali u većini jel postoji, komunikacija i to kako će ta saradnja da radi zavisi od toga gde je koji CERT, pošto nisu nacionalni CERT-ovi u svakoj od zemalja ili ekonomija regiona na istom mestu, negde su deo državne uprave, deo ministarstva, negde su kod regulatora, a negde se, boga mi, pomeraju u bezbednostni sektor. Što je isto jedno od stvari koje ćemo vjerojatno vidjeti još više u budućnosti, što dodatno komplikuje, ima prednost, ima mane, ali komplikuje recimo razmenu informacija. Mandat nacionalnih CERT-ova u regionu je vrlo različit. Neki imaju, što se i Jovan već osvrnuo u svom izlaganju, znači neki imaju mandat da ono hands-on rešavaju incidente. Uglavnom se to odnosi na državni nivo, neki nemaju. Neki imaju koordinacionu ulogu, neki imaju ulogu za kampanje dizanja svesti, neki nemaju i tako dalje. E sad, pitanje mandata i još jedno veoma važno pitanje šta oni mogu u stvari da urade, koje su njihove mogućnosti, koji su kapaciteti. Čuli smo šta su izazovi na nacionalnom nivou, isto mislim da je opet Jovan rekao da je to nešto što je zajedničko svima. Svi CERT-ovi u regionu nemaju dovoljno ljudi, imaju problem da zadrže, da privuku ljude kompetentne koji su vrlo konkurentni i koji uglavnom će uzeti privatni sektor, ne mogu da ponude plate koje može da ponudi privatni sektor za cyber security specijaliste koji su vrlo traženi. I ono što je u stvari rešenje je ono što, ja mislim, Milorad je to pomenuo, a to je izgradnja partnerstava koja se dešava, kako je Milorad pomenuo, na nacionalnom, čuli smo i Viktora isto, na nacionalnom nivou, to se dešava u zemljama regiona. Međutim, ja bih rekao ono što mi vidimo kroz naš rad, znači ja radim na projektu koji je počeo jula 2018. godine i koji je sad završava se u martu sledeće godine. I ono što mogu da vidim, opet, istorijska perspektiva je da sve ove probleme koje sam rekao mogu da se prevaziđu do neke mere, u što većoj meri, i način da se oni prevaziđu je da se konkretno sarađuje na konkretnim stvarima, konkretnim slučajevima i da prosto sami CERT-ovi, ali oni koji njih nadziru, oni koji njih kontrolišu, oni koji ocenjuju njihov rad i procenjuju,
da shvate da kroz saradnju zajedničku se grade u stvari svima njima i kapaciteti za odgovor. Jovan je pomenuo članstvo u FRST-u, znači mi smo videli u regionu, ne samo u Srbiji, nego i u regionu, da su CERT-ovi počeli da dobijaju priznanja iz različitih udruženja, ne samo FRST, dobijaju onako potvrde da znaju šta rade, da rade nešto, da rade korisne stvari. U saradnji sa partnerima, to jest kroz razmenu informacija s partnerima s kojima sarađujemo, sa CERT-ovima iz EU zemalja, iz drugih zemalja, iz Evrope i sveta, isto feedback koji mi dobijemo kao neko ko se nalazi između svega toga je da ima kome da se obrati u regionu i da region u regionu da CERT-ovi iz regiona mogu da reaguju. Znamo za konkretne slučajeve koji su se desili nedavno, gde je i srpski nacionalni CERT između ostalih učestvovao i gde su dobili pohvalu od kolega iz EU CERT-ova. Znači, što više toga bude, više će biti svima jasno da je da je put napred, u stvari put što veće saradnje kroz CERT-ove. Ja se nadam, Sherry je pokrenuo inicijativu za nekom regionalnom vežbom početkom sledeće godine. Ja verujem da sad ima vremena i prostora i mesta za takve stvari. To je nešto što nije moglo da se zamisli pre recimo 3 godine, ali mislim da je sad o tome realistično pričati. U možda nekom manjem obimu na početku, ali ok, treba krenuti možda manjim koracima, ali treba svakako krenuti i to je pravac u kome treba da se ide. Tako da, eto, završio sam ipak sa ružičastim naočarima. Ne može jače od mene. Hvala, ne. Jesi otvorio Pandorinu kutiju pitanja različitih, ali nije da to nismo već otvarali i u petničkoj grupi. Inače, mesta za unapređenje ima jako puno, to je nesporno. I što se tiče resursa i po meni, što se tiče pre svega shvatanja cyberbezbednosti na najvišem državnom nivou, koliko je važno investirati u to i koliko to treba bude nacionalni prioritet, pa samim tim dolazi neka bolja pravila igre, neki novi resursi i tako dalje. Ali ono što je pozitivno u tim ružičastim naočarima, kad ih staviš, je zapravo saradnje postoji, prepoznati smo međunarodno i ajde možda da zaključim se time, dakle, očigledno imamo dosta timova koji rade na tome, koga god da zovete od ovih ljudi, ako imate problem, nećete pogrešiti, oni će umeti da vas proslede dalje i ceo taj tim će svakako naći neko rešenje, a ovo je možda i poziv za sve ostale koji nisu sad bili mnogo uključeni u ovo, da se jave bilo kom od ovih ljudi, naravno i nacionalnom CERT-u ili petničkoj grupi, da se uključe dalje u tu diskusiju oko toga kako da pojačamo sajber bezbednost u Srbiji. Ja ću ovim da zaključim se, puno zahvalim svima vama što ste bili na ovom panelu, nastavit ćemo diskusiju neki drugi put, a palicu, odnosno ekran, vraćam Miši kao domaćinu da zatvori. Mišo, uvrtiju.